Poštovani gledalci, dobrodošli nazad. Pratite naše Info jutro i govorimo o najvažnijim temama. Ranije jutros Izrael je izveo napad unutar Irana, rekao je američki zvaničnik za CNN o akciji koja preti da gurne ceo region u još dublji sukob. Upravo o svemu tome razgovaram sa mojim narednim gostom. On je gospodin Zoran Anđelković ispred Centra za mir i toleranciju. Želim vam dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste ovde i hoćemo da prokomentarišemo odmah na samom početku upravo sve ovo o čemu i piše CNN. Koliko ovakvi postupci Izraela čitav jedan region guraju u još veći i dublji sukob? Pa dobro, ako bi mi krenuli od jutrašnjeg događaja, onda to tako može biti neka mala provokacija. Međutim, ovo je nastavak u stvari što bi rekli, međusobnih populističkih odluka Izraela s jedne strane, a s druge strane odgovor isto tako će, rekao bih, populističkog odgovora koji je bio pre koliko desetak dana. Imali smo, da podsjetimo sve nas zajedno, imali smo prvo napad Izraela na konzulat u Damasku, gde je nastradalo nekoliko visokih oficira Iranske revolucionarne garde, pa potom odgovor Irana sa više stotina dronova i balističkih raketa ili 150, kako oni kažu, manje važno. Doduše, Iran je upozorio na to, najavio da će biti taj odgovor i čak najavio i javio da je poslao, ako mogu tako da kažem, dronove i balističke rakete, u kome se uključilo više, ako mogu da nazovem, saveznika Izraela u celom ovom procesu. Znači, nije Izrael sam presretao ni dronove, ni rakete. Po onome kako su javno saopštili, tu su bili i američki avioni, i francuski avioni Velike Britanije. Tako da je to bila takođe jedan ozbiljan povod, ako mogu tako da kažem, za dalju eskalaciju. Iran je dalje rekao da je ovo odgovor i da neće dalje nastaviti. Juče smo imali neki način izjavu Netanjahua i pre toga Bajdenovu izjavu da su oni zamolili da se prestane sa daljim provokacijama kako ne bi došlo do ozbiljnih sukoba. I očekivalo se da je to to. Jedni su napali, drugi su odgovorili. Nije bitno šta je od toga naneto kao šteta, već više odgovor, ako mogu da budem iskren, to da pokažeš svojim građanima, svom narodu da eto i ti možeš da odgovoriš, i bilo je dobro da je se na tome zaustavilo. Noćašnji odgovor ili jutrašnji odgovor Izraela u stvari postiče da to može da eskalira. Mada kažu da je to više bilo mali broj dronova, to čak i Iran, ako mogu da budem iskrena, spušta tenziju i kaže da je to bilo mlako, da više bio pokazanje. Da, izvinite što vas prekidam, nama je ranije u tokom programa gost bio upravo ambasador Islamske republike Iran u Beogradu i njegov stav prema celoj toj situaciji koju mediji nekako možda dižu na neki znatno viši nivo jeste bio upravo to što ste rekli, da oni to čak ne nazivaju ni vojnim napadom. Da, evo, citiraću, ne znam je li bio napad ili neka vrsta krađe. To su reči ambasadora koji je to rekao oko 9 sati ranije jutros upravo u našem programu. Čitav taj stav, kako to tumačite? Pa zato što objektivno nije naleta nikakva šteta. Mali broj dronova je bio da Izrael pokaže da može i on da dosegne ili da stigne do iranske teritorije i da, eto, da ima dovoljan broj dronova da može da ih iskoristi, mada nije to bio, koliko sam shvatio, veliki broj dronova, zato je ta reč koju su njihovi oficiri upotrebili ili njihov najviši oficir, da je to bila mlaka reakcija jedna, evo kako kaže sad i iranski ambasador, da je to više bila neka pokazna vežba da mogu. I ako je to tako, da budem iskren, i ako Iran uspe kod svoje javnosti da stvori atmosferu ili da kaže nije bilo nikakve štete, to je više bila jedna mlaka reakcija ili neka pokazna vežba da oni imaju dronove koje mogu da dosegnu do Irana, i ako se na tome zaustavi, to je dobra stvar. Dobar, ako mogu tako da kažem, dobar signal. Ja očekujem da se tako u ovom trenutku to događa, jer mislim da otvaranje novog fronta bi bilo opasno. To
neće biti samo sukob Irana i Izrael, naročito što te rakete lete preko više zemalja. Tako je. Nije. Tako je, da, to je važno da objasnim našim gledalcima. Jest. Dakle, Izrael i Iran nisu susedi. Nisu to su susedi, zemlje koje su tome, poprilično udaljene. Poprilično udaljeno, pa zato su one rakete letele, to je dronovi iz Irana do, iz Irana do Izraela više sati. Oni su obavestili, rekli su za 2-3 sata će stići stiže dronovi. Stiže kod vas, ja. I onda su faktički na ti susednim teritorijima, da li to na Siriji, da li na Libanu, ovi avioni zaustavljali i uništavali te avioni savezničkih snaga, ako mogu tako da kažem, Izraela, zaustavljali te, te dronove, obarali su te dronove, sad koliko su uspeli da obore ili koliko kažu 99%, ali nebitno je to. Pokazalo se da može roj dronova da se, da se pošalje. Sada dolazimo do jedne druge situacije. Znate, vi ste imali, kad je počeo ovaj sukob i napad na, posle terorističkog akta Hamasa, da to ne zaboravimo, i napad Izraela na Palestinu, mnogi su očekivali da to će traje 10-15 dana i tako dalje. Evo, 7 meseci to već traje, uništavanje Gaze i ogroman broj žrtava, 35-40 hiljade, koliko nije to. To na kraju krajeva mislim da do kraja je teško ustanoviti sa onakvim rušenjima da li je 13, 15, 18 hiljade dece, ali je sasvim sigurno ogroman broj civilnih žrtava koji se dešava i ogromno razaranje. Nije to samo pitanje civilnih žrtava, nego je to ono što mi vidimo, što bi rekli jedno na televizijskoj kameri, potpuno uništenje. Sravnjeno je sa zemljom, većina tih naselja je sravnjeno sa zemljom, bolnice, škole, čak ne samo škole palestinske, nego Ujedinjenih nacija, drugih zemalja koje su otvorili škole kao neka vrsta humanitarne pomoći, pomoć Gazi i palestincima na tom, prostoru. I zašto sam ovo govorio? Zato što je od početka jedan broj ljudi, pa i ovdje, da budem iskren, u Srbiji, u ovim raznim televizijskim emisijama, ja mislim čak i kod vas, navio i govorio da će Iran da se odmah uključi u rat. I činilo mi se čak da navijaju da se Iran uključi u sukob kako bi saveznici Sjedinjene Američke Države i Izrael, ali to kad Izrael krene, ne, vidimo da to neće biti sam Izrael, kako bi se napao Iran i kako bi došlo do bombardovanja Irana, a pre svega kada je reč o tim nuklearnim postrojenjima koje Iran govori da radi u civilne svrhe, a Izrael i saveznici njihovi govore da se u stvari tu priprema prostor za atomsku bombu. I moram da budem pošten do kraja, onako kako je moje viđenje, da je Iran uspeo da izdrži taj pritisak i sopstvene javnosti, a i ovih provokacija da ne uđe u otvoreni sukob sa Izraelom, bez obzira šta jedni u drugim mislima. Mislim, a misle najgore, ako mogu tako kažem. Iran misli da Izrael ne treba da postoji. Izrael misli da su ovi najveći pretnja na Bliskom istoku i po postojanju Izraela. Tako da ta retorika je sasvim sigurno nije nova. Nije ona ni od pre 7 meseci. Yes. Ona traje decenijama, ali za sada je važno da je došlo, ako mogu tako da kažem, do smirivanja, barem privremenog smirivanja, i da je ovih 7 meseci Iran izdržao da ne uđe u sukob, iako javno podržava Palestince, iako Hezbolah je imao određene provokacije koje je objektivno pod kontrolom ili barem podržavan od Irana. I ne mislim tu samo sa teritorije Irana, nego i sa teritorije Libana i tako suda da ima Hezbolah, a njega ima, da budemo iskreni, malo šire na tom prostoru. I treba imati u vidu i taj odnos između Šita i Sunita, imajući Irinu i u vidu da su Iran, da je Iran pre svega šitska zemlja, a da je Irak, sad se pozivamo na Irak, dok je Saddam bio, on je bio sunita i manjina je bila sunita. I njemu su prigovarali to da manjina vlada, ali sada posle tog jednog suludog delovanja Sjedinjenih Američkih Država i uništavanja Iraka koji evo, ne može se oporaviti, ne mi samo ekonomski, nego to je jedna nestabilna zemlja, potpuno kao i druge gdje su intervenisali, kao što je Libija pa i Sirija. Iran je proširio zonu uticaja. U značajnom delu utiče na situaciju i u Siriji
i u Iraku, da ne govorimo sada u Libanu. I taj sukob sasvim sigurno sa Izraelom ne bi bio samo sukob Irana i Izraela, ni čak svih ovih teritorija, ako mogu da ih tako zovem na teritorije, da ne bih rekao ceo Irak jer ima i sunita, s jedne strane, nego i s druge strane, jasno je da bi se u to uključili Sjedinjene Američke Države i značajan broj saveznika Sjedinjenih Američkih Država, to je značajan broj zemalja NATO-a, kao što smo imali u ovom slučaju kada je reč o bombardovanju. Tako da, ja stvarno bih želeo, navijam na tome da na ovome, da ovome nastane, svako je zadovoljio svoju javnost, ako mogu tako da kažem. Jer zato sam rekao na početku da ovde ima i populizma, a ne samo ozbiljne želje za sukobom. Znači, Izrael je sada u situaciji da kaže, evo, mi smo odgovorili Iranu. Iranci, kao što ste vidjeli, pa sam i ambasador, evo, nisam to pročitao još šta je on rekao, ali sam video ovo šta su govorili vojni zvaničnici Irana, da je to, eto, mlako i da nije bilo nikakvih posljedica. To što se čulo, grmljavina čula se protiv raketna, protivvazdušna odbrana, znači čak ne podaštavaju ovaj udar. I što u krajnjem slučaju je dobro ako je upućeno domaćoj javnosti u tom smislu da neće biti daljih odgovora. Da li je realno? U ovom trenutku ja mislim da je u ovom trenutku. A koliko je taj trenutak u ovim nestabilnim vremenima dug, da li je nedelju dana, mjesec dana ili tri mjeseca, zavisi mnogo od toga kako će se odvijati dalje ova situacija oko Gaze i oko Palestine. Ako ovako Izrael nastavi da ravni sa zemljom Gazu, onda je pitanje koliko, opet se vraćam na javnost, koliko javnost će izdržati, a time koliko će rukovodstvo Irana izdržati da ne uđe u ozbiljni sukob. Znate, često mi podcenjujemo uticaj javnosti i na dobre i na loše odluke prema rukovodstvu nekome, neke zemlje. Bez obzira kako je to rukovodstvo, da li ono izabrano demokratski, nedemokratski i tako dalje, ali vodi se račun tome šta javnost misli u nekoj zemlji. Zbog sebe, u krajnjem slučaju, neće da padnu oni sa vlasti ako je opšte nezadovoljstvo, zašto zvanična vlast ne reaguje na nešto. Moram da budem iskren da mislim da je ova odluka koja je juče bila u Savetu bezbednosti, kojima naravno nije iznenadila, da budem potpuno iskren, da se spreči glasanje u Generalnoj skupštini da Palestina posle, evo, skoro 80 godina... Amerika je ponovo stavila veto. Čini mi se peto od kad je sve ovo krenulo. Da, znate, možda stavljaju i 55. put ili 5. put. Mogli su da postave oni to pitanje, značajan broj zemalja da stavi to pitanje i više od 5 puta na Savet bezbednosti, ali se unapred zna da su Sjedinjene Američke Države da stave veto. Mene je ohrabrivala izjave koje su dolazile od raznih zemalja, pa i od španskog premijera Pedro Sančeza, da je vreme da Palestina dobije zvanično svoj status države. Ali samo vidite kolika je to, koliko nema ništa u nekim međunarodnim pravima, pravilima, statutima, rezolucijama, u krajnjem slučaju Ujedinjenih nacija ili Saveta bezbednosti, kada oni odluče da je neko u pravu, oni će stati do kraja da je to u pravu, ovdje je sada kad je reč o Izraelu, a kada odluče da neko nije u pravu, on će uvijek biti da nije u pravu, bez obzira koliko ima žrtava, uništavanja i sličnih stvari. I zato je potpuno nerazumna odluka, kad vi pogledate ovako, kad bi posmatrali kao građanin koji malo prati situaciju, nerazumna odluka da vi stavite sad u ovoj situaciji veto na to da... A jasno je da bi Palestina dobila 2/3 u Generalnoj skupštini glasova za postane država, jer u ostalom dobili su i 2/3 da postanu posmatrači. Traje ovo koliko 74-75 godina od kako je prva rezolucija doneta da Palestina treba da postane, da dobije status države. Ali zašto Amerikanci sprečavaju to? Zato što je pitanje šta je ovdje cilj do kraja, da li je cilj da se etički očisti Gaza potpuno, da ne mogu ti ljudi da se vrate na ovim prostorima, da se Izrael i tu proširi. S jedne strane, s druge strane, ako bi se priznala država Palestina sutra dan, kad kažem sutra, ovih dana, jer da je prošlo u Savetu bezbednosti, onda bi vrlo brzo se glasalo
o statusu, onda to više nije sukob sa teritorijom, nego to sukob dve države. Onda je to sukob države Palestine i sukob države Izraela, onda ta Palestina bi dobila pravo na vojsku, na regularnu armiju, na sve ostalo, tako da bi ta situacija izgledala potpuno drugačije. Zato mislim da se velike igre igraju u krajnjem slučaju, da Sjedinjene Američke Države do kraja, i tu nema veze sa vlašću u Sjedinjenim Američkim Državama, da budemo mi iskreni, da dođe do promjene vlasti, stav odnos prema Izraelu ne bi bio, jer vi kad pogledate, mi kad gledamo sad budžet, koliko se Izraelu daje iz budžeta Sjedinjenih Američkih Država, to je sve ogromne pare. Ali nije to ništa novo. Već od 54. godine, kada su Rusi koji su insistirali na tome da Izrael bude baš upravo, i kada su držali faktički na neki način kontrolu nad Izraelom, jer su bili neki način sponzori, kad su izgubili tu kontrolu, kad su Amerikanci počeli da ubacuju ogroman novac, od 54. godine svake godine više milijardi na ovaj ili onaj način iz budžeta Sjedinjenih Američkih Država ili da li kroz naoružanje ili kroz direktan novac stignu u Izrael. Ali kad smo kod tih velikih igara, ponavljam još jednom da je ranije jutro za naš program govorio ambasador Irana i to je u ovim trenutnim okolnostima zaista prava ekskluziva. Govorili smo o tom Savetu bezbednosti i glasanju. Sa druge strane, ambasador je postavio jedno, pa možda i ključno pitanje, ja ću vas to sad pitati da čujemo vaše mišljenje. Kaže, ovdje je pitanje da li Amerika diktira svoju politiku Izraelu ili Izrael diktira svoju politiku Sjedinjenim Državama? Da. Znate, ono retoričko pitanje šta je starije, koka ili jaje? Yeah. tako dođe ovo retoričko pitanje koliko me ditrila, koliko su Jevreji uticajni u Sjedinjenim Državama, pa prema tome koliko je to sad šta je starije. Ali gledajte, koncepcija Vašingtona i administracije u Vašingtonu jeste, i oni to ne kriju, više navrata su govorili, da je najvažniji saveznik, najstabilniji saveznik za očuvanje uticaja Sjedinjenih Američkih Država na Bliskom istoku Izrael. I to je činjenica. Prema tome, jeste to ogroman uticaj jevrejske zajednice, da tako kažemo, a ne samo države Izrael, nego jevrejske zajednice i u Sjedinjenim Američkim Državama i u svetu na politiku Amerike prema Bliskom istoku i prema Izraelu, ali da budemo tu pošteni, to je i ogroman interes koji se ne krije u administraciji Sjedinjenih Američkih Država da je njima važno da sačuvaju po svaku cenu Izrael kao svog najvernijeg saveznika na Bliskom istoku. Naročito posle svih ovih dešavanja u posljednjih 10-15 godina na Bliskom istoku, kada su sa tim intervencijama u Libiji, pa i u Siriji, u značajnom delu Sirije, i oni su učestvovali u Siriji podržavanjem tamo odgovarajućih pokreta, i u Iraku, bez obzira što uložili ogromne pare. Ja, koliko se sećam cifre, mislim da su u Iraku potrošili 2,7 biliona ili 2,7 milijardi, kako da bi više preveli, ako možemo to, ako nisam pogrešio. Nisam. Ako je moguće toliko cifre prevesti. Pa da, teško je. Da je ovo 2,7 sigurno biliona nisam pogrešio. To su ogromna sredstva koje su potrošena u ratu u Iraku, a na kraju se svelo da Amerika gotovo nema uticaj nikakav u Iraku. Jer oni koji su, umeđu vremenu, sve frakcije koji su došli u Iraku na vlasti, nisu baš ne vole Ameriku i nemaju odnos pozitivan prema Vašingtonu, prema Amerika. Da ne govorimo o Libiji, tu šta se dešava, oni uglavnom napravili su kaos, ubili su Gaddafija i sve ostalo, ali nisu dobili saveznika, ako mogu tako da kažem. Čak im je korisniji bio Gaddafije, bez obzira što je on često kritikovao i tako dalje, ali korisniji bio, imao je stabilnu situaciju i sarađivao sa njima i kad je reč o ceni nafte i svega ostalo. Tako da njima je Izrael suština opstanka njihovog bitisanja uticaja na Bliskom istoku. Jer ako pogledamo iz druge strane sada kako se ponaša Saudijska Arabija, Emirati koje se približavaju BRICS-u, saradnja sa Rusijom, Kinom i tako dalje u ekonomskom smislu, osamostaljuju se, ako mogu da upotrebim tu reč, pokušavaju da imaju neku samostalnu nezavisnu politiku, onda im Izrael dođe kao ostrvo
što bi rekli, na nekom velikom, da li tihom okeanu, na nekom drugom, između dve obale gde je velika luka, pa mogu mornari da se odmore. Jel smo onda naivni kada, na primjer, Biden izađe u javnost, javno kritikuje Netanjahua, kako ga ne podržava u nekim određenim postupcima, u nekim njegovim koracima na teritoriji pojasa Gaze, jel smo naivni kada pomislimo, aha, da li će možda Amerika pustiti svoj Izrael niz vodu, jer to ne bi bilo ništa novo ako uzmemo istoriju za primjer, gde je Amerika vrlo napuštala neke svoje saveznike. Da li je odnos sa Izraelom ipak drugačiji? A to vas pitam zato što nam je takođe gostovao i ambasador Izraela prošle nedelje, koji je meni na ovo pitanje rekao, pa znate kako, drugačije su situacije van javnosti, drugačije kada se neko čuje telefonom i obavljaju se neki drugi razgovori, naše konekcije su mnogo duboke da bi se to tek tako na osnovu nekih izjava u medijima dovelo u pitanje da li smo partneri ili nismo partneri. Pa dobro, mislim da je izraelski ambasador preciznije i poštenije odgovorio. Pa preciznije i poštenije odgovorio, zato što nije to pitanje samo telefonskog razgovora. To je pitanje ovog prethodnog što sam govorio. Znate, Biden je rekao, nije to naivnost. Naivnost je ako mi posmatramo jednu izjavu kao takvu, pa sad se mi obradujemo. Često i mi to kad čujemo neku pozitivnu rečenicu. Za nas, ja. Pa da, za nas, da budemo iskreni. Kad čujemo onako, pa nam drago, eto, čuli smo nešto pa pozitivno, pa kažu, sećate se one Eskobarove izjave sa Kurtijem ili bez Kurtija, zajednica Srpske opštine treba se, formirat će se, to je bilo pre dve godine, je li tako? Pa nema ni Eskobara izgleda više nego dođe neki drugi Eskobar i tako se promene. Zato što administracija Sjedinjenih Država, zato sam rekao i promena vlasti, pa i prethodna promena vlasti i dolaskom Trumpa, na primjer, na vlast Sjedinjenih Država, ne znam ja koji će doći, ali govorim, odnos prema Izraelu administracija Sjedinjenih Država neće se promeniti. Gledajte, koliko je dana govorio Biden, na neki način i cijela ta administracija, neće dozvoliti Izraelu da krene na Rafu dok se ne vidi kako će sa civilima, dok se ne reši humanitarna pitanja. Pa je juče rekao, mi smo prihvatili plan Netanjahua da će on to da uradi korektno i da neće biti stradanja civila i slične stvari. Znači, ne kaže, dozvolili smo mu, nego eto, prihvatili smo njegov plan. Koji je plan? Pa videli smo koji je plan juče, kad je poginulo koliko 30-40 u školi, je li tako? To je taj plan, je li tako? Znači, to je kao, mi smo sagledali plan. A gde su onda ta pravila, gde znamo na koji način se ratuje? Ne gađaju se bolnice, ne gađaju se škole, je li tako? Ma kakva pravila? Zato i pričamo od početka da ne postoje pravila. Postoji sila. I ta sila svoju retoriku prilagođava svom cilju. Njihov cilj je da se Izrael po svaku cenu podrži i da se širi koliko god može. Sa svim naseljima koje je do sada napravio. Da budemo iskreni, ja volim Izrael i jevrijski narod, i nije to sporno, mi govorimo samo o realnosti. I onda pogledate u New York Timesu, kada on neko izbaci pa kaže zabranjeno je ili ne koristi reč genocid, ne koristi reč ratni zločini, ne koristi reč izbeglice, ne koristi reč kampovi, je li tako? Znači, ratovi sada i ranije su oni imali medijsku komponentu, ali danas u ovo vreme medijska komponenta je paralelno važna koliko oruđe i oružje, ako mogu tako da kažem. Zato je važno da se kaže medijima, što bi rekli na nekoj konferenciji za štampu, nego u glavni urednik je dobio zadatak, nema ove reči da se upotrebljavaju, nego ima reči da je Hamas teroristička organizacija, da su oni ubice. Koji je napao i da se Izrael branio od oktobra meseca. To je glavna parola od kojom se pravda sve što se dešava. Kad su nama kidnapovali 27 rudara i kad su nam ubili i kidnapovali 100 u Orahovcu i kad su nam ubijali svakog dana po nekog 98. i 99. do početka bombardova, do početka agresije, pa čekaj, oni nisu govorili da je ovo kao teroristička organizacija. Na početku leta su govorili, onda otišao Holbrook i Hill u Unika i promenili su retoriku, rekao su oni borci za slobodu. I posle su meni u oči govorili da borci za slobodu imaju pravo da ubijaju i da kidnapaju. Koja je razlika sada to?
kako sad, ovi tamo kad su ubili, oni su teroristi. Ja mislim da su teroristi. Ali kako kada ovde mi smo govorili da je ovo teroristička organizacija, oni kažu ne, oni su borci za slobodu, imaju pravo da ubijaju, da kidnapuju. Ali to sam i htjela. Zato sam vam rekao, medijski se odredi cilj. Znači, ovde bi određen cilj da se hvali OVK, da su to borci za slobodu. Tamo se odredio cilj da je Hamas teroristička organizacija. I u borbi protiv terorista možete sve. U borbi za borce za slobodu, sve što uradite, vi ste krivi. To je suština. Htela sam o tome da pričamo u smislu šta se dešava kod nas, čime se mi suočavamo, šta smo doživjeli 16. šta nas čeka u maju kada govorimo o Srebrenici, ali pre nego što pređemo na tu temu, voljela bih samo da mi kažete iz vašeg pogleda kakvu igru igra Iran. Pohvalili ste ih da su ostali staloženi, da nisu podlegli pritiscima. Od tog 7. oktobra kada je Hamas napao Izrael i kada je Izrael pokrenuo svoju krvavu i brutalnu odmazdu, često se spominjao Hezbolah. S druge strane, izraelski ambasador je upravo u ovom studiju objasnio da je Hamas izuzetno potpomognut od strane Hezbolaha da izvrši napad, da je Hezbolah taj koji ih i naoružava i podržava. Iran se među prvima oglasio nakon tog 7. oktobra, da nema nikakve veze sa tim. Onda smo i to tumačili. Aha, onaj prvi koji demantuje, taj je vrlo verovatno saučesnik. Bilo je tu mnogo nekih teorija zavere. Ko čita govor, da je krivil, tako. On se prvi saslušava, ili onaj ko prijavi prvi ubistvo, on se prvi saslušava. To je potpuno činjenica. Ali čekaj, da budem vam iskreni. Prvo, Hamas je formirao Izrael da bi na neki način suspendovao ili uništio ili sklonio Fatah koji mu je politički bio glavni protivnik. Naročito u to vreme kada je, što bi rekli, lider Fataha bio svetsko ime, kada je Fatah, pa i mi smo kao Jugoslavija, što bi rekli, podržavali Fatah. Pa ja sećam se na drugom skupu omladine i studenata u Moskvi sveta. Posle su mi doneli neku knjigu, pa ja kažem šta meni, nije meni knjiga, jedan koji je bio u Češkoj, donio mi je knjigu i ona su ogromna, one velike knjige sa dobrim papirom, na sred dve strane je slika, ja sa ovim našim trubačima, jer smo im vodili trubače, bilo je nas 400 iz Jugoslavije koji su bili na tom drugom festivalu, omladine i studenata u Moskvi. Ali zašto je ta slika sa mnom, kao on jako je cela slika deo tribine, ali ja sam držao maramu Fataha, oslobodilačkog pokreta Palestine. Zato što je to stvarno bio oslobodilački pokret. Izraelu Fatah kao toliko jaka, moćna politička samoorganizacija nije odgovarao. I onda su oni tražili alternativu i pomagali su formiranje Hamasa. To niko ne krije u krajnjem slučaju. Oni su ogromna sredstva uložili u formiranje tog Hamasa. Ali gledajte, posle svega ovoga što se dešava na Bliskom istoku, toliko ima frakcija koje su neke mnogo radikalnije nego što je čak i Hamas, mnogo radikalnije čak nego što je Hezbolah. Prema tome, ne treba unificirano to. Naravno, da ne bi vi sad govorili o 10 nekih organizacija, pa i terorističkih i manje terorističkih, vi onda izaberete dve, pa kažete Hezbolah i Hamas. A u okviru toga, neke podgrupe koje su mnogo radikalnije i fundamentalnije islamske grupe koje su čisto terorističke postoje. Zato je to lako reći, nije, mi ne stojimo iz Hezbolaha ili Hezbolah ne stoji direktno, a da li je Hezbolah pomagao Hamasu i finansijski i verovatno naoružanjem, to nema nikakve dileme. Sigurno, kao što kaže, da je sam Izrael finansijski pomagao jačanje Hamasa, jer mislio da će preko Hamasa da kontroliše tu teritoriju kako kada je izbacio Fatah sa prostora Gaze. Hamas je bukvalno oterao, preuzeo vlast na silu od Fataha na ovoj obali gde Fatah ne koristi, gde Fatah nema kontrolu. Jasno. I za sam kraj, da se osvrnemo na sve ono gde smo mi, idemo u susret maju mesecu kada nas čeka Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija i rezolucija o genocidu, o navodnom genocidu u Srebrenici, 29 godina kasnije, ne odustaju od toga da nas obeleže za sva vremena na jedan takav način, iako su mnoge svetske stručne komisije utvrdile da nije bilo genocida. Sa druge strane, istom tom genocidu svedočimo od
oktobra meseca, prošle godine, i svet ćuti, a tolika je potreba da se neko ko je nevin obeleži tim bojama. Šta su nam realne šanse? Gledajte, vi ste videli da predsednik Vučić je negde na početku godine ili krajem prošle godine najavio da ćemo imati veoma, veoma teško proleće. Ljudi su to smatrali kao političku... Olako shvatili, jel? Molim? To su ljudi olako shvatili. Jesi, ljudi su smatrali da je to jedna politička poruka, onako i tako dalje, a u suštini znao je šta se sve sprema i na evropskom tlu i na ovom svetskom tlu. Ne kažem da li je baš znao da će biti i ova rezolucija, ali je znao da se priprema jedna kampanja protiv Srbije i srpskog naroda, jer ni velikim silama, a pre svega Berlinu ovde u Evropi, Vašingtonu u svetu, pa prema tome i u Evropi, ne odgovara samostalna nezavisna politika ni jedne zemlje. I svako onaj ko pokuša da vodi samostalnu nezavisnu politiku, bit će napadan. Ovde je u stvari cilj da se pobegne upravo ovo što ste vi govorili od prethodnih teških zločina i mi nikad nismo krili. To je juče, ja mislim da je Milorad Dodik, predsednik Republike Srpske, iskreno govorio. Bio je težak ratni zločin, kraj rata, pre toga je ubijeno 3.500 Srba u tom prostoru oko Srebrenice i tako dalje. Ne opravdamo, ali govorimo o činjenici. Ali nema elemenata genocida, jer pazite, ako vi koristite reč genocid za jednu teritoriju gde žene i deca su oslobođena, puštene, poslata prema Tuzli, za jednu teritoriju, za jednu opštinu. A onda sutra može da bude genocid i u nekom selu po toj logici. Onda ovo što se dešava u Palestini ispada, kako ćete sutra? Vi u stvari, zašto i čak Izrael nije baš za tu terminologiju da je ovo bio genocid? Zato što se relativizira i genocid koji je učinjen prema Jevrejima. Uostalom, Nemačka nije ni osuđena za genocid prema Jevrejima, nego samo za holokaust, znate. Prema tome, otvara se prostor da se svi ti genocidi onda onako potpuno, koji su bili stvarno genocidi, kao što je Jasenovac, kao što je Kraljevo, kao što je odnos prema Jevrejima, da ne govorimo ovo sad što se dešava u Palestini, onda će to biti potpuno relativizirano. Onda ispada i u nekom selu, ako je ubijeno 100-200 ljudi sutra dan u ovim sukovima i ratu, onda će biti to proglašenom genocidom. Ali za nas je ovde posledica neka druga. Ne mislim ja u smislu sada ovo što pričaju, ratna šteta, slično, ima tu i odluke Međunarodnog suda. Nego, znate, ta želja da se smisli to kroz kulturu, kako osjećanja, kako oni to kažu, želja da se upisuje u knjizi. Ostavimo šta će pisati po svetu. I mi to nećemo, jer mi ne priznajemo genocid, jer je to ratni zločin, težak ratni zločin, nije sporno. Ali znate, to će pisati u knjigama u Federaciji Muslimanskoj Hrvatskoj Federaciji Bosne i Hercegovine. I ta deca će se vaspitavati na tome. I stvarat će se atmosfera koja ne mora sutra da bukne, može bukniti za 10, 20, 30 godina. Stvara se jedna teška mržnja na tom prostoru. Umesto da se ide ka smirivanju situacije i približavanju tih ljudi, vi stvarate generacije koje sutra mogu, a valjda naša generacija treba da radi na sve, da za 10, 20, 30 godine mi ne brinemo da će biti nekog novog sukoba. Tako da te posledice su dugoročne. Nisu one samo šta će biti posle 2. maja ako se to usvoje. A da je naša pozicija? Ja mislim da je naša pozicija tu da se borimo za istinu. I da ove stvari, jasno kažem, i drugim zemljama i drugim teritorijama, da njima to može da se desi. Kao što govorimo o Savetu Evrope, slušajte, vi primate jednu teritoriju, ona je zemlju. Pa kako ćete sutra da se branite kada vaša teritorija neka želi da bude član, a odnos snaga u Savetu Evrope bude na strani te teritorije koju ni vi ne priznajete, a neće priznati ni svet, a ipak većina u Savetu Evrope je obezbeđena. Danas je to, kažu oni, većina za glasanje, kao što u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija kažu ne treba 2/3, ne treba ni od svih prisutnih, nego samo oni koji glasaju. Pa oni koji imaju takvu moć, a zna se koji ima sad trenutno takvu moć, on sutra može da kaže, ne mora ni polovina, nego može da kaže dovoljno trećina da izglasa neku takvu rezoluciju protiv vas. Tako da, mislim da kako će se završiti, vidjet ćemo. Ja mislim da naša diplomatija i naš predsjednik je obavio ogroman razgovor sa velikim brojem svetskih lidera. Vidjet ćemo kako će se to 2. maja završiti, ali u svakom slučaju ne mislim ni sama inicijativa i sve ovo da je korisna ne samo za nas je štetna, ali ne mislim da je korisna i onima koji je nameću. Jasno, hvala vam mnogo.
Hvala. Ste govorili za televiziju Informer. Sjedinjene Američke države posmatraju Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija kao prepreku na putu Vašingtona da pruži Izraelu potpunu slobodu da očisti pojas Gaze. Gledamo u nastavku o čemu se radi. Именно поэтому Соединенные Штаты готовы до последнего закрывать глаза на преступления Израиля в отношении мирных жителей Газы, не замечать незаконной переселенческой активности Западного Иерусалима на Западном берегу. Цель – сломать волю палестинцев, заставить их безоговорочно подчиниться оккупирующей державе, превратить их в слуг и людей второго сорта, а может быть и вовсе изжить и изгнать их с родной для них территории. Такая политика дает лишь обратный эффект. На сегодняшний день абсолютное большинство мирового сообщества выступает в поддержку заявки Палестины на прием полноценных членов Всемирной организации. Страдания мирных палестинцев находят отклик в сердцах и душах миллионов людей по всему миру. В странах, снабжающих оружием Западный Иерусалим, все громче звучат голоса сторонников запрета на такие поставки. Сегодняшнее использование права вето делегации США – это бесплодная попытка остановить неумолимый ход истории. Результаты голосования, когда Вашингтон оказался практически в полной изоляции, говорят сами за себя. Потакание самым безрассудным действием своего союзника, нежелание поиска справедливых решений на основе имеющейся международно-правовой базы – прямой путь к дальнейшему скатыванию в пучину войны, которая может охватить весь регион. Если Соединенные Штаты и Израиль получат выгоду от этого, то только краткосрочную. При этом Вашингтон окончательно выведет себя за скобки миролюбивых и уважаемых государств, полностью разделив со своими израильскими союзниками ответственность за гибель десятков тысяч мирных палестинцев. Это недостойно великой державы. И история вам этого не простит. Призываем Соединенные Штаты прислушаться к голосу разума, задуматься о последствиях своих решений и безотлагательно подключиться к усилиям остальных членов Совета Безопасности по установлению немедленного прекращения огня в Газе. Благодарю вас. I thank the representatives of the Russian Federation.